Direktore, najpre o onome kako ste završili prethodnu godinu, koliko ste zadovoljni rezultatima, realizovanim projektima, a onda i onome što ste uradili tokom zimskog raspusta, s obzirom da niste baš odmarali, tu je bilo finalizacija određenih radova u školi i van nje, i onome šta sledi, šta je ono bitno što će uslediti u ovoj godini, recimo projekat neki ili nešto slično? Na kalendarskom prošlom godinom možemo biti jako, jako zadovoljni svojim postignućima, uvek može biti bolje, ali s obzirom na sve poteškoće koje su vezane za naš rad, možemo i tekako biti zadovoljni. Da krenem, eto, sa postignućima učenika naših na završnom ispitu, koji su iznad republičkog proseka i jedni od najboljih dosadašnjih rezultata generacijski, tako da s te strane možemo i tekako biti zadovoljni. Što se tiče svih ovih uslova materijalnih i projekata pokazano za izgradnju, za renoviranje škole, za neke, tako da kažem, uređenje školskog prostora, i tu možemo biti zadovoljni jer se dosta toga uradilo. Kako i u studijnim redanima, tako i u centralnoj školi, naš najveći projekat i najveća investicija u minule godine je uređenje školskog dvorišta, koje je to dugi niz godina iza nas je bilo veliki problem i za bezbednost učenika, ali i za uspešnost izvođenja nastave fizičkog vaspitanja. Eto, ove godine smo 99% završili uređenje dvorišta, ostaje neke finese koje ćemo, siguran sam, i to uraditi u nastupajućoj godini. Tako da možemo se pohvaliti da imamo najlepše dvorište trenutno u bližoj, a i široj okolini. Verujem kad dođe proleće, kad se sve to odzeleni, kad tu je malo porastu, da će to još lepše izgledati. Takođe i u večernim satima verujem da će biti tu dosta dece koja će i u letnjeg raspusta da koriste dvorište ako budu to radili na odgovarajući način, jer imamo osvetljeno dvorište i jako će biti lepo i u večernjim časovima. Što se tiče samog unutrašnjeg sređivanja škole, mi smo, zahvaljujući jednom domaćinskom poslovanju i uštedi toplotne energije, imali na kraju neke neraspoređena sredstva u budžetu koji smo planirali. Naišli smo na predusretljivost skupštine opštine Pirot, koja je rebalansom nam omogućila da realizujemo dodatne projekte koje smo planirali. To je bilo krečenje holova, sređivanje majstorske radionice i nekih učionica, tako da smo i tu imali malo veće investicije. Eto, sad smo za vreme raspusta to uspeli da velikim delom završimo. Verujem da ćemo u narednih nedelju dve da završimo to u potpunosti. Vi možete da vidite da škola unutrašnje interijere sasvim drugačije izgleda, tako da i utisci učenika i nastavnika prilikom polaska u drugom polugodištu nam daju za pravo, eto, da se malo pohvalimo, da smo pogodili i odabiru boja i u samoj toj realizaciji. Sigurno da to nije sve, da ima još dosta toga da se radi. Mi naprosto ne mirujemo, želimo da svake godine nešto radimo novo i da poboljšamo uslove rada i za učenike i za nastavnike. Napravili smo i u ovoj godini neke kontakte sa češkom ambasadom koje već ostvarili. Za sad je realizacija projekta u toku. Što se tiče samih ljudi za ambasade, oni su nam odobrili određena sredstva, to se tiče informatičke tehnologije u vidu
kompjutera, projektora i televizora. Taj naš zajednički ugovor i projekat, da tako kažem, je predat od strane ambasade nama na potpis, mi smo potpisali, poslat je u Češku Pragu. Očekujemo da i tamo bude to sve odobreno i eto, to je neka investicija od nekih 2-3 hiljade eura. Mala investicija, ali nama puno znači. Verujem da ćemo i tu tim sredstvima na neki način podići nivo rada sa učenicima i realizaciju nastavnog programa. Takođe imamo u planu da u narednoj godini uradimo još jedan projekat i da konkurišemo opet prema Japanskoj ambasadi za zamenu stolarije. Konkurisit ćemo i projektom prema našem ministarstvu prosvete i ako nađemo neki projekat sličnog tipa i vezano za pograničnu saradnju, jer je nama taj problem sad najveći, ušteda toplotne energije i eto, to bi na taj način bi tome doprineli zamenom stolarije. Mi smo ranijih godina konkurisali za sređivanje dvorišta prema Japanskoj ambasadi, bili na 3 godine na stand-by-u, nismo bili, sad ćemo im reći da smo taj projekat završili. Nadam se da će nam pomoći, eto, to je jedna velika investicija, po nekoj proceni oko 70 i više hiljada eura. Ranijih godina kako smo mi to radili, sad možda je više, ali to bi bila neka investicija velika i uređivanje prostora, školskog prostora, parka prema ulici Peti Kongres, tamo nam je neograđeno. Tu imamo projekat, ali eto, zavisno od sredstva, pitanje je da li ćemo uspjeti da to realizujemo ili ne. Ja moram da kažem da smo, zahvaljujući i nekim donatorima, u minuloj godini, kao što je Dunav osiguranje, sa njima imamo decenijsku saradnju, izvršili zamenu video nadzora i kamera, tako koje su bile do trave, tako da sad imamo nov, tako reći, video nadzor i nove kamere, koje su mnogo jače, vrednost toga je negde oko 150 hiljada i to smo uradili. Možda sam nešto zaboravio, ali nije toliko važno, važno je da svakog dana nešto se trudimo da uradimo i poboljšamo uslove rada.